Tokom jučerašnjeg dana za drugari Veljko i Marko Stefanović razgovarali su o svom odlasku iz realitija. Veljko se žalio da je gladan i da njegovo zdravstveno stanje nije dobro, pa naveo da ima probleme sa kolenom i kičmom. Meni koleno visi. Ja, ako neki potez ovde napravim, meni će koleno da pukne, pričao je Veljko. Osušio sam se kao grana. Kakav li ću da budem tek za 3 meseca? Žalio se Marko. Oni su na kraju izašli iz realitija i kažnjeni su sa 50.000 evra, tačnije Marko, koji je poznat po tome što je radio vrlo opasne poslove na banderama i za zadrugu se prijavio kako bi uspio u svojoj muzičkoj karijeri, ali očigledno da je sve to propalo onog trenutka kada je odlučio da napusti realiti zadruga.